Zbog sumnje da su zloupotrebom službenog položaja oštetili državu za više od 120 miliona dinara, juče u Beogradu je uhapšeno šestoro zaposlenih u Poreskoj upravi. Koje su trenutna saznanja koje imamo o tom slučaju? Da li je akcija samo početak obračuna sa korumpiranim službenicima i koje kazne prete osumnjičenima u slučaju da se dokaže krivica? Gosti jutra su advokat Toma Fila i novinar portala Kurira Mladen Radulović, a u program nam se uključuje i nekadašnji pripadnik državne bezbednosti Božidar Spasić. Dobro jutro svima, gospodi, hvala što ste naši gosti i što govorite za jutro na Prvoj. Mladene, hajde da krenemo od toga, koje su poslednja saznanja, koje su najnovije informacije, šta se sve zna o ovom slučaju? Pa istragu vodi posebno odeljenje za suzbijanje korupcije suda, Višeg suda u Beogradu. Saznanje su da njima svima određen policijski pritvor i da se očekuje izlazak pred sud i da se vidi da li će njima određen biti pritvor do 30 dana. Pretpostavljam da nekim od njih hoće, da nekima neće. Mislim, ovdje ih nema puno, ima ih šestorice samo koje su zapravo iza rešetaka. Vidim da je u posljednjem hapšenju 124 miliona su optuženi zapravo da su oštetili budžet. To ovako deluje kao cifra ogromna, međutim, to je milion evra, nije sad to neka cifra. Kada se uporedi sa ovim fotografijama koje vidimo po medijima, to su, vidite, kuće, vile sa bazenom, taj jedan kući košta bar milion dva, samo taj objekat, Louis Vuitton torbe, teški luksuz, odličan ovaj Mercedes, on košta samo oko 100.000. Da, i kod vas u Kuriru piše trošili novac na luksuz i nekretnine koje vi pominjete i naslov radili za mafiju, ili su oni bili sa njima u saradnji? Mnogo više ima tu para i mislim da je ovo samo vrh ledenog brega i očekujem da tokom narednih meseci zapravo istražni organi izađu sa konkretnim optužbama, navodima i naravno da se tu raskrinka sve što je zapravo rađeno tokom ovih nekolika meseci. Podsjetimo, ovo je treća akcija hapšenja ove grupe. Prva je pala u martu. Ja mislim isto da 7-8 je pohapšeno. 246 miliona je tada bila zapravo cifra za koje su optuženi i osumnjičeni. Sljedeća akcija je bila u avgustu. Tada su također popadalo njih 7-8 za oko 350 miliona dinara. To je već 3 miliona evra, malo jača cifra. I sad imamo još milion. Znači, sve zajedno oko 5 miliona u ovoj akciji velikoj je locirano, izolovano da je zapravo oštećen budžet. I očekujem da to bude početak. Znači, pokon narednih par meseci, znači, očekujem konkretnije navode da se vidi šta je tu rađeno. Mora da se također taj mehanizam preporučujem da se u javnosti taj mehanizam kojim je rađen jednostavno bude predoči javnosti da se vidi kako su te pare prane. Da, pričat ćemo još o tome, Mladene. Gospodine Fila, kakva je sada dalje procedura nakon hapšenja osumnjičenih? Oni će biti im određen pritvor. To je sigurno. Zašto sve mogu da se terete? Da vam kažem, ne za primanje mita. Oni će primiti mito i za pomaganje u izvršenju onoga koji je utajio porez. Znači, pomogli su mu da otvori, da to uradi i onda su plus primili mito. Ovaj će odgovarati koji je, za koga su to radili. Prvo, ja ne znam da li to se radi o grupi ili pojedinačno. Ne znam da ti znaš verovatno. Konkretno je ova grupa povezana. Jel su povezani ili su pojedinačni? U ovoj poslednji su povezani, mislim da su povezani čak i sa prethodnom grupom. Verovatno su većina povezana, a drugi su... Očigledno je ta cifra koju je rekao kolega, je premala. Dobro, dakle, razlika je ako je neko sada radio, razlika ako su zajedno u grupi sa onim već prethodnim. Velika je razlika, jer organizovana grupa je mnogo veća društvena opasnost nego pojedinac. Znate, od kad ima sveta i veka, ima korupcije. Važno je da se borimo protiv nje, jer to je ona borba koja je permanentna. Da se sad... I da vam kažem nešto. Imate dva oblika korupcije, ne znam koji je odvratniji. Prvi je da uradite ono što i treba da uradite. To imate medicinske radnike i tako dalje. Prosvetu i slično. Da primaju novac zato što i treba da urade i ono što treba da urade. Da daju dozvole građevinske i tako. Dobro, a drugi? A drugi je kada vrše krivično delo.
kada pomažu u, to, u vršenju krivičnog dela. Ne znam koji su odvratniji, ja mislim da oni prvi su gori. Jer I jel se jedan i drugi da, oblik tretiraju kao krivično delo? Da, naravno. Dobro, i kakve su sankcije za to? Kakve, kakve su, koliko su kazne, se dokaže 10, sve? 15 godina, ne znam ko, tačno koliko je. Kodne su velike, ali vidjet ćemo šta će biti na kraju. Vidjet ćemo šta će biti. E sad još jedno vrlo važno. Dakle, i Evropska zajednica traži da se borimo protiv, protiv korupcije. I formirana je kod nas i posebno odelenje za borbu protiv korupcije, koji su to i uhapsili ove šest. Mnogo je važnije, vidite, kod ovoga, gde je bitnije. Kod onih koji su pomagali da se izvrši krivično delo, oni, to ćemo lako naći veštačenje. Jer oni su vraćali PDV nekome kome nije trebalo da se vrati. Znači, oni su, da kažem, izvršili i primanje mita i krivično delo pomaganje u izvršenju tog, utaje tog PDV-a. E, sada je vrlo jasno. U tom momentu mi moramo veštačenje da utvrdimo dobrim veštačenjem, da, jer će, oni su ostavili iza sebe pismene tragove. Ovo prvo, to zna samo onaj ko daje pare i ovaj koji prima, da uradi ono što treba da uradi. A ovde, ovaj gde radi ono što ne treba da radi, što znači ulazi u kriminal, onda ostavlja iza sebe pismene trake. I tako da će nova akcija biti da hvatanje onih i hapšenje onih koji, za čiji račun su ovi radili. Gospodine Spasiću, vi ste inače izjavili pre jučerašnjih hapšenja da očekujete neka takva hapšenja i neki takav vid akcija. Zbog čega ste to bili zaključili? Pa ja pažljivo, vrlo pažljivo slušam predsjednika države, gospodina Vučića, i on već mesecima najavljuje da će doći do određenih operacija u borbi protiv korupcije, protiv kriminala, i kao što vidite, ta borba traje permanentno. Iz toga možete zaključiti da na jesen, upravo prilazimo jeseni, uvek dođe do određenih akcija i operacija policije u tom smislu. Ono što je ovde posebno interesantno kod ovog slučaja jeste da, da bi naša javnost znala, prvi signali, prvi tragovi zapravo ne dolaze od policije, dolaze od tih takozvanih unutrašnjih kontrola poreske uprave, drugih nekih državnih organa koji ustanovljavaju da postoje određeni propusti, tada se to prijavljuje policiji i onda započinje jedna velika zajednička istraga. Ovde je klasičan primer, upravo to zašto sam to procenio da jeste, klasičan primer da mi možemo osetiti da razne mafijaške kriminalne i druge grupe koriste te takozvani državni resurse. Državni resursi jesu upravo ta lica koje su vraćala PDV, lica koje su određivala manje stope poreza nego što je potrebno i lica koje su omogućila, dakle državna lica, lica koja primaju od države novac da to ne dozvoljavaju, ona su to radila i mafija, kao što vidite, uspeva da razbije taj državni resurs, da radi za nju. To smo imali kod slučaja Belivuka i ostalih, gde su određeni policajci ili neki drugi radili za mafiju. U ovom slučaju možemo sa sigurnošću utvrditi da je ovo jedna sad veoma komplikovana i veoma složena akcija. Međutim, ono što bi ja voleo kao neku plastičnu sliku ovoga svega da iskažem, jeste da se odmah otvorio. Ovaj proces traje inače godinama. Ne možete vi za tri mjeseca otkriti taj korišćenje državnih resursa i tu mafijašku organizaciju. Traje mesecima, godinama. Jeste da se ovi koji su se pridružili, koji rade za mafiju, dakle korumpirani državni činovnici, funkcioneri, bit će tu još i načelnika, i već vidim da je jedan načelnik neke poreske uprave uhapšen, jeste da su prekršili ono osnovno pravilo te takozvane pljačke ili mafije, a to je da stečeni novac ne koristite dok traje posao.
jer će taj novac ulagati u nekretnine, evo o čemu je Mlade govorio, automobile, i to će izazvati pažnju. Prema tome, tu su napravili jednu lepu grešku koja je omogućila policiji dalje i tog stvari. Međutim, činjenica da je otkriveno 1 milion evra vam govori da se iza toga sigurno krije 20 miliona evra, jer mnogo stanova, mnogo vozila, mnogo kuća u inostranstvu je kupljeno na druga imena, na članove porodice, i sada to policija treba da kroz neko rešeto raščisti. Mladene, koliko da li znate da su već bili neki ovakvi slučajevi? Da li se dešavalo da uhapse već neke osumnjičene za ovakve dela? Za poresku utaju, kako ne? Pa hapse se non-stop po širom Srbije, po Beogradu, po Kragujevcu, Nišu, u Novom Sadu. Pa mislim, poslednjih nekoliko meseci je bilo nekoliko akcija. Tu su ogromne pare se vrte. Međutim, ova grupa je, da kažemo, upala u oko jer je direktno zapravo gurnula ruku u državnu kasu. I to ozbiljne milione, da kažem, milijarde dinara je zapravo prisvojila. To je već opasan udar i atak zapravo na samo funkcionisanje države. I tu država treba da bude načisto i hlade glave da ovo privede kraju i da iskoristi ovu šestoricu i plus ovi 30 što su pre njih pohapšeni, da jednostavno zaokruži cijelu priču o toj grupi, da zaokruži ceo sistem te kriminalne hobotnice pranja para. I sad jedna meni prva asocijacija što je, da kažemo, mučno zapravo kod svih ovih hapšenja procesa, bez obzira da li je reč o tom finansijskom kriminalu ili zapravo klasičnim krivičnim delima. Evo, Miloš, kažem, koja je tvoja prva asocijacija sad na ovo hapšenje? Znači, kreće jedan mučan proces koji će trajati godinama, decenijima, možda i bojim se da će da bude sve tresa se gore, rodio se miš, tako da ne samo ovde, ali evo sad meni čisto asocijacija, znači kreće proces, kreće sad stotine svedoka, obstrukcija, da kažemo... Dobro, svakako proces mora da se ispoštuje sve da bi se na kraju ustanovilo, ali gospodine Fila, koliko mogu da traju ti procesi i da li zaista, evo, gospodin Spasić je pomenuo da iza jednog moguće da se krije još 20 miliona, koliko će sad trajati cijela ta istraga? Ja da ovo objasnim. U ovom slučaju postoje materijalni dokazi. Nije ono da ja dam nekome mito, pa ili ja znam i onaj koji prima zna. Znaju. Samo dvojica. To nije u tome priča. Ovo su ostavili pismene tragove. Na papiru, što se kaže. Na papiru. I to jednim dobrim veštačenjem ćemo mi ući u celu priču od kad su počeli da rade. Je li to znači da će to možda skratiti ceo proces, da neće trajati, kao što je Mlada rekao, godinama, decenijama? Ne mora stotine svedoka da bude. Dovoljno je da budu uhapšeni. Ovi i onda oni koji su im davali. Ako pod uslovom da su ovi krivi, jer ja ne znam, znate, ja bih kao advokat, ja bih prvo da vidim šta oni kažu, pa kako kažu. Dobro, to će naravno sud ustanoviti. Tako je. Ali ako je tako, kao što je Mladen rekao, onda u tom slučaju ostavljaju pismene tragove. To je mnogo, će olakšati i ubrzati postupak. Jer kod ovog Belivuka, koga Bože pominje i tako dalje, su svedoci. Svedoci, nema tragova. Nema pismenih tragova pogotovo. To je razlika. I gospodine Spasiću, samo nam kažete, jel očekujete da će se nastaviti ove akcije hapšenja? Da li očekujete neka nova hapšenja u neko skorije vreme? O da, država Srbija je moćna država i nemoj da se zanosimo, kako kaže to i naš predsjednik Vučić. Država je mnogo ozbiljna stvar da bi se s njom igrali. Ovde treba napomenuti da se ovo hapšenje vezuje u stvari za pranje novca, i to je novac od droge, trgovine ljudima i razno raznim drugim poslovima. Najgore zapravo u ovom celom procesu, da ga uzmemo samo kao primjer, jeste kada se novac pojavi u kešu. Znate, to mi vučemo još od 90. godina. Dakle, taj novac koji mafija prikupi trgovinom droge, ona sad želi da ga ubaci u neke tokove. Pola Beograda vam je u bukvalnom smislu sazidano od tog novca, posebno ovih bogatijih krajevi, gde vi ne znate odakle to pravo novac, i to policija redovno sa stručnim službama je tako ustanovljava. I kao što vidite, bilo je tih hapšenja i bit će hapšenja. Morao bi da kažem još jednu rečenicu. Nije važno koliko će trajati proces. Možda traje i 100 godina. Važno je da ste vi presekli da ta grupa koju ste uhapsili, ona više to ne može da radi. Hvala mnogo, gospodine Spasiću, što ste se uključili jutro na prvoj. Gospodo, hvala i vama što ste danas bili gosti jutra i razgovarali o ovoj temi.